Teška je ova godina za pčelare u Srbiji. Proizvodnja meda u Srbiji ove godine manja za 30-80% zbog nepovoljnih vremenskih prilika i neadekvatne upotrebe hemijskih sredstava za zaštitu bilja koje izaziva pomor pčela. Taj trend traje već 4 godine. Produžilo nam se i leto ove godine, kasni zima. Kako to utiče na pčele, to ćemo saznati u razgovoru sa profesorom Zoranom Stanimirovićem. On je šef katedre za biologiju Fakulteta veterinarske medicine. Dobro vam jutro i dobrodošli. Ja sam našao, dobro jutro. Nije dobra godina za pčelare bila? Loša. Loša je, ali prošla godina je bila katastrofalna. Kakva će ova biti, ne znam. U nekim segmentima. Ipak sam optimista, jer ako sad krene, ima još uvek vremena i da padne sneg i da budu nešto niže temperature, mada tih niskih temperatura se plašim zbog toga što su pčele još uvek nenaviknute na niske temperature. One su produžile, umjesto da su ušle u ekološko mirovanje, one još uvek do skora, pogotovo na slabija društva, su komunicirala sa okruženjem, a već na kad temperatura počne da pada ispod 15 stepeni, dobra, jaka društva ulaze u ekološko mirovanje. To znači da ne komuniciraju sa okruženjem. A to se sve poremetilo još od maja? Naravno, to se poremetilo već ko zna koliko godina unazad. Opšta globalna tendencija promjene klime, monokultura, zagađenost, velike količine pesticida i pored toga što stalno pokušavaju da nađu bolja rješenja, svedoci smo da je to sve gore i gore. Nisam nikad bio optimista, nisam ni sada. Nadam se da će pčela uspeti, samo ako je pčelari daju još malo šanse. Da ne forsiraju je, da je ne forsiraju previše šećerom. Doduše, sad je već kasno. Oni imaju još jednu šansu kada krene da se dodaju pogače. Recimo, tamo negde posle 15. januara, 20. januara, trebalo bi, ako počnu padati niske, ako budu niske temperature, ako počne padati temperatura na dole, da dodaju pogače više zbog održanja temperature, da društva temperaturu ne gube. Ako su probili gore, što mi kažemo, pčelari mednu kapu, da bi se ispod te najlona i te pogače mogli levo i desno raširiti i osvojiti bočne ramove sa medom. Inače, društvo, ukoliko je probilo mednu kapu, došlo do gornje satonoše, ne može, ako je niska suviše temperatura, a nije zaštićeno, nema tu pogaču da prođe, prominira levo i desno. Evo, dali ste i neke preporuke kako da se pripreme za zimu pčelari. Malo smo dotakli i temu pesticida. Od 2021. godine bi trebalo da bude na snazi izmena zakona o zaštiti bilja, koja podrazumeva između ostalog to da se ograničene količine pesticida prodaju poljoprivrednicima i da oni nužno prolaze edukaciju kako da kulture i tretiraju. Da li mislite da to zaista može promeniti situaciju? Hvala Bogu da je konačno došlo do toga. Nadam se ne samo da će promeniti, nego će mnogo, mnogo šanse više dati i pčelama i svima nama. Ova velika, ja ću je nazvati, pandemija kancera nije slučajnost. Prevelika hemizacija svega i svačega u monokulturnim uslovima gde jedino primjenom velikih količina pesticida mogu monokulture i da se održe. Sve manje ljudi fizički rade i obrađuju, uklanjaju korov, nego se oslanjaju na ta strašna, jaka sredstva koja truju sve. Ono što se desi u Bombaju, tako da bude malo slikovit, reaguje i kod nas i u celom svetu, jer kapilarna voda, podzemna voda je povezana, vode su povezane, to je jedan živi sistem, zemlja je živo biće, kao što smo i mi živo biće, bez obzira što prema zakonima prirode i hemije delimo je na neorgansku, organsku i tako dalje. Ipak, planeta mora da živi, ona ima svoje žile kucavice, to su reke koje su prezagađene, ona ima svoje podzemne vode koji su izvor za napajanje i nas, i životinja, i pčela. A i pčela, kao i mi, zahteva hranu dobru
i dobru i čistu vodu. Postoje tri maksime među pčelarima, od kako znaju pčelari za sebe. Jedna je med na medu rodi. Ostavite pčelama u jesen kad pripremate društva, dovoljno meda. Nemojte davati velike količine šećera, sad je već kasno, jel? Imat ćete i dobra društva, imat ćete šanse da se izborite sa ma kakvim vremenom. Jer društvo koje je dobro i jako zazimelo sa dovoljnom količinom hrane, to je otprilike 20-22 kg meda i 2 do 3 rama perge, odnosno polena sa strane, je gazda. Da li na taj način opstaju i košnice u urbanim područjima? Vi se bavite urbanim pčelarstvom, koje je popularno, evo sada već i u celom svetu. Ima onih koji bi možda stavili pod znak pitanja kvalitet tog meda, ali šta biste im vi rekli? Pa ne treba tu postavljati pitanje oko kvaliteta, ne zato što i ja između ostalog imam tu doduše studentski pčelinjak. Pri fakultetu, pri katedri za pčelarstvo. Da, da, na fakultetu veterinarske medicine, katedra za biologiju, nego zbog toga što pčela nije bio indikator. Ona je možda bio indikator za radionuklide, ali za hemiju ne. Ona je filter. Ona će uneti nektar, ona će uneti polen u košnicu koji može biti zagađen, ali će ga tako prečistiti i sve će biti intaktno i čisto za svoju porodicu, za svoje nove generacije. Ali to mogu samo one letnje pčele. Ove sad zimske pčele, to ne mogu. Zato treba obezbediti kvalitetan med za zimske pčele koje su dame, koje samo jedu u manjim količinama i pripremaju da daju svoj maksimum tamo od 1. februara, možda i nešto ranije, kada krene leglo, kada krene zamjena zimskih sa letnim pčelama. Vi u razgovoru malo pre rekoste, mnogo pčela je stradalo na suncokretu. Jeste. Jeste, ali ne od suncokreta. Od čega? Od pesticida. Kod nas na katedri se rade istraživanje i mi smo dokazali da pojava nozematoze, odnosno nozeme, prevelike količine, to je proliv izaziva kod pčela, dijareju, zatim pojava raznih virusa i pad imuniteta pčela je pre svega izazvan tim toksinima koji se, odnosno pesticidima, nalaze u polenu, u prodišnom medu. A ukoliko pčelar je ostavio suncokretov med ponukan onim znanjem od pre da je to osnova za dobro prezimljavanje, on se prevario jer tu ima dosta pesticida u polenu. A polen počinje da puca posle 2,5 meseca. Recimo, ako je završio 1. avgusta sa unosem suncokretog meda, on tek tamo 15. oktobra će početi da puca. I kako puca, sve više pčela uginjava i na kraju, kad padnu niske temperature, a to sad se očekuje krajem januara, sredinom februara, do kraja februara. Znate kako je to promenljivo? Padne temperatura ispod 5 stepeni, to katastrofalno bude za pčele. Nije jednostavno ni pratiti kada govorite na koji sve način treba pomoći da štititi, kako se snaći u ovakvim izmenjenim uslovima uopšte poremećenog ukupnog ekosistema. To negde sugeriše da ni pčelarima nije lako da imaju dobre prinose i zbog toga imamo ovakvu godinu i prethodnu. A opet ne može ni cena previše da skoči, jer kupovna moć je takva kakva jeste. I pa gde je onda rešenje? Rešenje? Postoji više rešenja. Jedno od rešenja je, malo prepomenuto, to je ograničanje upotrebe pesticida, veća edukacija voćara, ratara, veća edukacija i samih pčelara, međusobna komunikacija pčelara i voćara i pčelara i ostalih poljoprivrednika. I najbitnija stvar po meni, obezbeđenje dovoljno kvalitetne hrane za pčele i kvalitetne vode. A kvalitetnu hranu moguće obezbediti ako počnemo da gajimo stoku. Doduše, dvonoge stoke ima mnogo, ali četvoronoge stoke, ovce, goveda, koze, to treba gajiti. Jer gde je njih? Tu imate dosta fecesa koje oni izbacuju sa urinom. To đubri zemljište, to daje mogućnosti biljkama da se razvijaju, da stvaraju nektar, da stvaraju polen, da stvaraju ono od čega će pčele stvarati med. Bez životinja, bez stoke nema ni meda, nema ni pčelarstva. Nije slučajno što je pčelarstvo po zakonu o stočarstvu.
A kao posledica ove situacije u kojoj je jako teško proizvesti dovoljne količine kvalitetnog meda, na tržištu se neretko nađe i takozvani lažni med. Je li lako utvrditi razliku? Kako potrošač može da proceni da li troši dobar med ili ne? Imate li neku preporuku? Što se tiče lažnog meda, zaista je jako, jako teška situacija generalno u pogledu mogućnosti da utvrdite i dokažete. Stalno se razvijaju nove tehnike, nove metode se pronalaze, istovremeno falsifikatori nove načine falsifikovanja meda prave. Tako da danas je nekada teško utvrditi da li je to originalan med ili je to neka mešavina koju često znaju da plasiraju. SPOS, Savez pčelarske organizacije Srbije, sa svojim rukovodstvom je mnogo učinio zadnjih godina u regulaciji tog problema. Velika je kampanja napravljena, značajno je povećan kvalitet meda na tržištu. Kako? Kupite. Ako kupite med koji je 100, 200, 300 dinara, to nije med. Sve preko 800 dinara do 1000, 1000 i po, pa i malo više, možete računati da je sigurno dobar kvalitet. Novčanik će nam reći onda, je li pravi ili nije? Naravno, uvijek i bilo. Znate, ako ne znate šta je lepo, uzmite najčešće bilo što je skupo, mada i danas. Ima i lažnog meda koji je skup. Znate, negde na internetu su se pojavljivali i snimci, sada ne znam koliko su verodostojni, možete i da me sada demantujete ili da objasnite o čemu se radi, u kojima navodno se uzme kašičica ili dve meda, pa se stavi u vodu, pa se to malo promeša, pa ako se u toj masi prepoznaje struktura košnice, onda je navodno pravi med, ako ne, onda nije. Jaoj, to su babske priče. Nemojte mi zameriti. Što sam to rekao. Ne, ne, kako da vam zamerimo, bolje da kažemo. Jeste, nekada možete na osnovu konzistencije, brzine rastvaranja i tako dalje, uslovno rečeno, flaknaste strukture koja se javlja, što predstavlja dobru svojstvo meda, možete zaključiti da je kvalitetan med. Evo, recimo, ovaj med je ovde, što sam doneo, kristalisan. To je pravo stanje meda. Sad kad vam neko nudi dekristalisan med, a naš potrošač ne zna da bi se danas dobio dekristalisan med, on mora prođe termički čku obradu, a to umanjuje njegov kvalitet. Znači, on je morao da se dekristališe. Vi preporučujete ovaj kristalizovan. Naravno, postoje uslovi sad za bezbednu dekristalizaciju zbog hidroksimetilfurfurola i tako dalje. Ja sam doneo namerno da posetim građanstvo pravi u ovo vreme med je kristalisani med. I nemojte se plašiti ako je med kristalisan. Naravno, struktura tih kristala opet će vam reći da li je pravi kristalisani ili je sa šećerom onim dodatim. Pa mi smo još zakomplikovali. Treba mnogo, mnogo toga ispratiti da bismo znali da na stolu imamo pravi med. Naravno. Naravno, slušajte što vam pčelar vaš na pijaci ponudi, mada i tu je teško, sve manje pčelara, sve više preprodavaca, moram priznati. Ali, nije se u Srbiji kupovalo na pragu, što se kaže. Dođite kod komšije pčelara, znate ga, ili nekoga u vašem kraju, ili nekog preporučenog, dođite kod nas. Pa, znači, samo po preporuci. Da svratimo mi kada kupimo med do vaše katedre, pa da vi utvrdite, ali se pravi med ili nije. Sad se pravi u Rači jedan pogon meda koji će se pakovati i bit će pod kontrolom SPOS-a, kao i laboratorij za kontrolu kvaliteta namirnica. I to je dobro. I to je veliki napredak što je ta laboratorija krenula, ako je krenula, ja ne sumnjam da nije. I to će biti dobar pomak i u kontroli kvaliteta, ne samo meda, već i drugi proizvod. Najlepše vam hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala što sam bio s vama.